Ovo je dobitna kombinacija. Mislim da svi oni koji obožavaju vaterpolo žele da vide u proreku one za koje navijaju, u kojima skandiraju ispod skupštinske tribine. Dakle, momci, kako živite ovde u Italiji? Jeste i ovde tim? Pokušavamo da budemo, nije to lako, drugačiji mentalitet, to su Italijani i to moramo mi da se prokupimo u odnosu na njih, došli smo na njihov teren, u njihovu kuću, ali eto, na neki način pokušavamo da prenesemo ono što da kažemo, gajimo već dugi niz godina u Srbiji. Hvala vam što ste pristali da danas u ovom jednom danu u reku pokažete kako živite kad ste u inostranstvu. Imaćemo priliku da vidimo i kako izgledate kad vas dočekuju širom Srbije. Kako li vaterpolisti uče decu da plivaju? Jeste pobornici one teorije bućnemo pa propliva samo? Ne, pa sada si, dobro, mi smo još tamo sve žeca malo da bi išta učeo. Svako je probao možda na svoj način, ali evo govorim u svoje ime. Da neće biti neki izuzetni plivači, pošto se boje vode. Ja sam jedan od onih loših očeva koji je na taj primitivan način hteo da nauči svoje dete da pliva, tako što sam ga odmah gurnuo u more hladno. I od tada, eto, i dan danas ima traume. Da. Ali vam se i porodice druže? Da, naravno, da. Svi smo mi prijatelji. Sve žene, deca i stalno ste zajedno. Mi smo uspeli da objedinimo nešto što naši političari nisu. Celexiju je ovde. Celexiju, svi se družimo, mi smo dobri prijatelji. Da, i najviše smo okrenuti jedni drugim. Pa kako vam izgleda ovde? Uvek organizujete druženje negde, deca, međusobno? Pa to je sve tako spontano, ništa nije organizovano, jednostavno... Malo mesto ovako za organizaciju života. Nema sad tu nešto mnogo izbora, ali... Sadržaja. Igralište je tu, restoran je ovde, još jedan restoran je tamo, tamo se jede sladoled. Kafa se pije i to je to. Jel im čuvate decu kad negde izlaze sa ženama? Pa, da, glumi medveda. Naša je preletova čerka, ja sam medved, da. Pa fenomenalno. Jel pouzdana babysitterka? Nismo ga još ostavili samo. Nismo još samo. Nismo ih samo ostavili. Ali evo, pošto je na televiziji rekao da čuva, onda će od sada da čuva. A koga ste gledali kao uzore u vaterpolu kad ste počinjali? Ne, ja sam bio, kad sam tek počeo, bio je Igor Mlanović tu i cijela ta njegova generacija, te koje su... Igor je bio i trener u Proreku jedno vreme, ali? Da, bio i Partizan i u Proreku, da. Oni su nekako tu, uz njega sam ja počeo da odrastam, ali kasnije su došli ovi stariji i ovi sa kojima sam ja igrao, u stvari. Oni su meni bili glavni uzori, ono najbitnijem dijelu odrastanja, ovi igrači kao što su Dejan Savić, ne znam, Vojsinović i Kudinović, Trbojević i... Cijela ta generacija sigurno su bili... 10 godina tu i 10 godina ja sam odrastao, kao i svi mi, uz njih i gledao u njih kao bogove. Na kraju sam doživio da igram s njima par godina i to je sigurno nešto što je divno. Imali ste iste uzore, jel? Da, zajedno smo odrastali po tim mlađim reprezentativnim selekcijama, smo već igrali zajedno, tako da su tada ti igrači nama bili uzori, oni su bili tada reprezentativci za nama. U pravom smislu, primjer i uzor i to je ta generacija, dakle, eto, zanimljivo što je Dejan Savić sad nama selektor i ima tu dosta simbolike i dosta i mnogo zanimljivih stvari koje su se izdešavale kroz godine i što je Duško rekao, fantastično je bilo što smo uspjeli s tim uzorima negdje i da budemo u istom timu i da osvojimo i neke medalje, to je za tada bila za nas velika stvar i veliki uspjeh. Sad, Mandiću, pazi šta odgovaraš na pitanje ko su tvoji uzori, pa kreneš redom, Filipović. Pa kako da ne, mislim, ja sam tražio i autogram dok sam bio u Primorac, tada kad je Proreko bio došao, tada je za Proreko igrao, Vanja Udovičić je bio je...
Tamaš Kaša što su Mađari, Kišgerge, Kišgerge je bio došao u Primorac i to je bio senzacija, ono, levoruk i ogroman. Ti tako. Levoruk je ogroman. Levoruk je ogroman, da. Ne, ovaj... Cijela ta generacija, stvarno, oni su sve rekli, mislim, ja sam gledao i Vujasinovića i Šapića i njih, naravno, i... Ja 2009. kad su oni osvojili, ja se kupao u moru u Tivtu, kad su oni bili prvaci svijeta, ja sam slavio skakao. Ovaj, tako da, ne, lijepo je stvarno sad, ono, sad igram s njima, dio sam te priče, dio sam toga svega i srećan sam zbog toga. Čuvao bi im decu, toliko sam srećan. to je odatle. Čekaju vas olimpijske igre? To tek posebno uzbuđenje, imate već iskustvo. Čekamo i mi njih, čekamo ih već, eto, kažemo. 4 godine. Mm. Dobro, polako. Mislim da se već dugi niz godina pravi, ajde ne budem opet prvi koji odgovara, ali se već dugi niz godina pravi ta fama oko tog olimpijskog zlata. Bože moj, mislim, jeste najveće takmičenje, jeste posebno takmičenje za svakog sportistu, a za nas pogotovo koji smo bili dva puta blizu da osvojimo, opet smo ovaj, nismo to ušli u finale. Vidjet ćemo. Ja zamišljam da ste ovako mrtvi, hladni i ono odlučujuće, kao da li ćemo pobediti ili ne. Ove, tako kao, pa okej, okay, bože moj, olimpijske igre, sve. Odakle taj mir, ljudi? Ono, cela nacija se nervira kad igrate u posljednje 3 minute, da li dobijate ili ne. Sad baš ali... nismo hladni. Ali nismo? Da, jo, kako to deluje, kao da znate šta radite i vodite kad pobedi. Da, daleko od toga da smo hladni, jasno. Olimpijske igre jesu najveći domet nekog sportista. Sam nastup na olimpijskim igrama za svakog je velika stvar. A onda osvajanje medalje, što smo mi sreću, evo sva četvorica, smo imali tu sreću u životu da osvojimo olimpijske medalje već. Nama, nakon svega ovog što smo uradili u prethodne 3 godine, normalno je da nam je cilj da ponovimo ove te uspjehe i na olimpijskim igrama, da krunišemo zaista ovaj četvorogodišnji ciklus između Londona i Rija na najbolji mogući način u Riju. Opet, to je turnir drugačiji od drugih, u drugim zemljama se zaista radi sve u cilju kako bi na olimpijskim igrama reprezentacija stigla u najboljem mogućem izdanju, kako bi tamo pokazala najviše. Kod nas je opet malo drugačije jer je svako takmičenje biti ili ne biti u Srbiji. I uvijek ti kažu da moraš da budeš prvi ili da osvojiš makar medalju, inače će sve da se raspadne. Tako je zadnjih 10 godina od kad mi igramo. Smo jednom bili četvrti, u Melbourneu bila je katastrofa. Onda smo u Barceloni 2013. bili 7. To je... Ne znam, da kažem, sled da smo vezali u Budimpešti još jednom neuspjeh, da nismo osvojili u Budimpešti evropsko prvenstvo, ja ne znam šta bi bilo s vaterpolom uopšte u Srbiji. Tako da je konstantan pritisak da se svake godine mora i da je uvijek važno da se bude prvi, da se osvaju medalje. Nema takvog programa. Što nama donekle uspjevamo to da se izborimo s tim, ali nije jednostavno. A što tiče olimpijskih igara, nama niko ne treba da postavlja cilj mimo nas. Mi jednostavno jako želimo da dođemo do tog zlata. Iako se sad upoređuje da se čeka olimpijsko zlato, ne znam koliko. Treba reći da je Srbija tek 3. put na olimpijskim igrama kao Srbija. Neću da smatram da je neki uspjeh iz 88. ili 84. kad je bila to ona velika i jaka zemlja, prije svega u svakom smislu, pa i u sportskom i organizacijonom, da taj uspjeh poredim sa nekim uspjehom današnjih sportista iz Srbije. Znam dobro koliko je ta zemlja i kroz priču od tih igrača i nekih starih ljudi, koliko je ta zemlja bila jača i koliko je organizacijono, koliko su savezi ti bili jači u odnosu na danas. Danas je zaista fenomenalan uspjeh svaki srpski sportista koji se i plasira na olimpijske igre, to je veliki rezultat. Tako da imamo te 2 medalje iz Pekinga i Londona kao reprezentacija Srbije. Želimo opet da budemo među najboljima i ovaj put se nadamo da ćemo možda otići do samog kraja. A kako je to prokletstvo u nama da kažemo, ej, podbacili su, doneli su samo bronzanu medalju?
Da ste nas to razmazili uspesima ili šta? Da, mi smo to, ja mislim da smo mi to najviše svojim uspesima i najviše doprinjeli tome, sigurno da nismo imali takav niz medalja, ni ne bi ljudi ni očekivali od nas takve uspehe, ali i kod nas u Srbiji se očekuje uvek od svakog sportiste, pa čak i od, ne znam, košarkaša koji igraju na svom nivou, očekuje se samo zlatne medalje. Ja se sećam kad su oni bili drugi, da je na ulici bilo, neko intervju i mogli su da osvoje i zlatu medalju. Mislim, očekuje se mnogo u Srbiji, sigurno da ljudi željni su uspeha, što je normalno s obzirom na život koji vode, i sigurno da očekuju najviše i da nekako da se tu diže neki moral nacije, ali mi moramo kao jedinke, kao ekipa, takođe moramo da se okrenemo i da zajedništvo, da kažem, i da prihvatimo svaki pritisak. To je najnormalnija stvar u našem životu i to tako moramo da ga prihvatimo. Ovde da zastanemo, a onom što gledalci očekuju kao najuzbudljiviji trenuci iz vaše karijere, ono što ćete pamtiti, ono što se događa u bazenu, a što mi ne vidimo, i svemu ostalom što je vodilo ka ovom uspehu, malo kasno. Da jeste. Pa lepo je što smo došli da vidimo zapravo kako se mučite ovde na privremenom radu i inostranstvu. Da, slobodan dan je uvek mučenje. kao što je Prle rekao, nema mnogo trenutaka ovih slobodnih, ali kad ih dobijemo, ovako ih iskoristimo. E sad, kad biste pokušali da se prisetite najuzbudljivijih trenutaka u karijeri, onog što mi kao gledalci ne vidimo i što sam ja malo pre rekla da mi izgleda kao da ste vi potpuno mrtvi, ladni, a odlučuju poslednje sekunde utakmice, šta bi bilo najveće uzbuđenje u karijeri do sad? Pa meni iskreno ovako malo prođemo sve. A to su uglavnom utakmice, meni makar, utakmice sa Crnom Gorom, gde smo uvijek morali da stižemo iz neke minus faze i da preokrećemo rezultat. To su bile, da kažemo, najteže, najstresnije utakmice za mene lično. Sad, možda nisu nosile najveći uspeh koje je ova reprezentacija postigla, ali su definitivno u mom sećanju ostale kao onako najtraumatičnije. Filipović, pa Mandić, dva levoruka naša, bombardera. Mandić, poslednji minut utakmice. Mandić! Ostaje 9-8. Treba nam sada odbrana. Sve sada staje u tu jednu odbranu. Sve što smo učinili do sada. Bravo, Gojko! Bravo! Bravo, Gojko! Bravo, Gojko! Imamo kontru, 3-1. Ovo treba da iskoristimo. Ovo je sada zicer. Ovo je... Ajmo da zaramo poslednji udarac. Ajmo, Aleksić. Evo to, završnog udarca. Milan Aleksić kao u Rimu. I to je kraj. Rekordi, rekordi, samo rekordi na sve strane. 10-8. Beograd u ovom do sada neviđenom ambijentu. To je taj tim. Svi koji igraju vaterpolo moraju da priznaju da je Srbija neprikosnovena. Hoćemo još jednom onu Linekerovu. Mnogi će mi možda zameriti sa 13 igrača u timu, ali Srbi uvek pobede na kraju. Duško je objašnjavao nekoj utakmici i to sad što Filip pominje, to prelazak iz minus faze u plus. Kao mi znamo, pa dođemo na jednako, pa onda idemo do pobede. Mislim, to deluje tako da. Pribrano. Da, to, po tome nam se dio Italijani. Sada vam pominju to kako smo mi ekipa koja može se vrati iz... Bukvalno iz mrtvih imali smo par puta po 4-5 golova razlike za protivničku ekipu. Pa smo se vraćali, a to su neki trenuci gde se stvarno vidi jedan kolektiv koji imamo zajednički, gde ne pada ni jedna osoba, ne pada u ekipi. Sigurno što kaže Fiće, jedin od najtežih trenutaka su ti. Pogotovo kad se posle tako neke borbe izgubi utakmica, što se hvala Bogu retko dešava. Ali
sigurno da je lepo sad na stranu sve, lepo je i to imati u životu, to je iskustvo i sigurno da se srećam i sećam tih stvari. A kako izgleda kad ti izgubi utakmica? Pa ja iskreno mnogo bolje pamtim utakmice koje sam izgubio nego koje sam pobedio. To je neko moje prokletstvo. Ja svaki detalj utakmice, pogotovo tih bitnih utakmica, pamtim. I jako, mislim, meni je to jako stresna stvar. Ja sam, hvala Bogu, pa nemam mnogo prilike da ih pamtim, ali narednih, da kažem, par dana nisam, pogotovo tako nekim velikim takmičenja kao što je bilo Barcelona, da smo bili sedmi, nisam bio prisutan u tom nekom smislu, normalno. Ja pretpostavljam, Andiću, da je najveće uzbuđenje pred utakmicu protiv Crne Gore. Pa, mislim, tako je ispalo, evo, stvarno, najneizvjesnije je bilo uvijek sa Crnom Gorom. Eto, tako se stvarno potrefilo. U Beogradu sad i u Budimpešti, a tek ne pomenem bronza u Londonu, kako smo došli do nje. Mene je to bio debi, ono, prvi put na olimpijskim igrama, prvi put na velikom takmičenju za reprezentaciju. 3 minute do kraja, -3. Ono, šta je ovo, šta se dešava, isključeno 5-6 igrača, trener. Nevjerovatno, mislim, ono, ali meni je ta utakmica, ono, ostala. Nikad nisam vidio tako nešto da se desilo u vaterpolu, da je bilo 5-6 igrača, trener. I ono, da smo dobili u 2 minuta utakmicu. Nevjerovatno. Ne znaš ko je u predinfarktnom stanju, da li gledaoci, da li igrači u celoj priči. Ne mogu ne zamislim kako je bilo njima koji su izgubili. Mislim, to je strašno. Prleinović. Lopta ka Filipu Filipoviću, Udović iz gol! 12-11, sad moramo da se obranimo, 55 sekundi do kraja. Minut, 2 puta su imali igrača više. O, odbranilo se, 3-2. Bravo! Srbija je osvojila bronzu u čudesnoj utakmici! Sve je bilo protiv njih! Srbija neverovatnom igrom uspeva da preokrene rezultat i osvaja bronzu! Ovo je stresno zanimanje. Vrhunski sport je sam po sebi. I jako zahtjevan i stresan. I nije za preporuku. Oni koji vode računa o zdravlju. Sport jeste dobar zdravlja, a ovaj vrhunski nije baš toliko. Jer je jedan konstantan psihofizički napor. A u tim trenucima, zaista, kad se dođe do najbitnijih utakmica, pa se priđe ta završnica turnira, to je kod većine igrača prisutna konstantna nervoza koja se iz dana u dan multiplikuje i to su neke osjećaje koje sportista ne može doživi mimo tih takmičenja. Ćao, buongiorno! Ćao, ragazzi. Ćao. Svi ste progovorili italijanski. Filip me je dovezao od ovde, pa sam čula kako govori tečno. Za koliko ste savladali jezik? Pa, kako ko, šta ja znam. Ja nisam nikad učio italijanski. Prvi put sam se susreo sa njima ovde, kad sam došao. Lako se uči, nije teško. Meni je trebalo nekih par meseci da, ono, progovorim. U stvari, najviše mi je trebalo da skupim hrabrosti, da slušam sebe kako grešim i da jednostavno krenem da pričam, pa makar i lupeta o gluposti. Ali krenulo je to. Valjda sam shvatio da jednostavno kad tad moram da krenem da pričam, pa makar to i nemalo smisla. Međutim, naišao sam na veliko razumevanje saigrača, gde su mi svaki put me ispravljali i nastavili da pričaju kao da kada sam im rekao, da kažemo, podjednako ispravno kao što bi oni rekli. I onda sam na taj način, slušajući sebe i njih kako pričaju, naučio najbolje. Ali nikad nisam išao na časove i mislim da će mi to biti potrebno možda za neki viši još nivo poznavanja, jer smatram da
poznavanje jezika nekog stranog je velika, velika, mislim, stvar. Pre svega, ovo, jedna velika škola, kako oni kažu, fakultet. A to je jedna od prednosti toga što radite napolju. Ti vjerojatno si progovorio i ruski, jel? Da, vrlo sam progovorio i ruski, nego bliži našem jeziku. Drugo, prvi put kad sam bio u Italiji, bilo je nas osmorica koji su pričali srpski, hrvatski ili crnogorski, svejedno. Ali najviše sam vremena provodio s njima, tako da sam prvi put, prve godine sam baš slabo. Pričao sam ga ja i razumeo sam sve, nisam imao nikakav problem, ali nisam da dovoljno se vladao u Rusiji. Dok u Rusiji sam otišao, bio sam jedini stranac. I još tamo, hvala Bogu, niko ne zna engleski, ne zna ni šta znači, ok, bukvalno, kamali. I onda sam morao baš brzo ga savladam, pogotovo što sam postao posle 2 mjeseca kapitan i onda sam morao i sastanke da držim. I tako sam ga baš u kratkom roku, relativno kratkom, 2-3 mjeseca, već sam počeo da ga pričam sasvim solidno. Na kraju sam stvarno počeo da razmišljam na ruskom, mada nisam bio sam tamo 8 mjeseci, mislim da sam ostao malo duže, mislim da bi ga usavršio mnogo bolje. Sad već polako pokušavam, prolazi vreme i lagano ga zaboravljam i teško mi da, kad se čujem sa tim momcima, teško mi da napravim razliku italijanski i ruski, stalno bacujem italijanske reči u ruski jezik, tako da nije lako sporazumeti se tek tako, prebaciti se sa italijanskog na ruski i obrnuto. A što si Mandića, što je ono na što si se najteže navikao u Italiji? Najteže... Italijanski si progovorio? Italijanski, ja sam ga učio još u školi, tako da ono, nije mi teško palo. A najteže, evo sad, pa malo me hvata nostalgija, uhvati me, ali ova godina se potrefila tako da smo, evo, bilo evropsko prvenstvo na pola sezone, evo, sad idem opet za par dana, ova turneja što ste spomenuli ranije. I ova prva godina me stvarno lijepo ispala što se tiče i tih dolazaka u Srbiju i u Crnu Goru. Ali zna da me uhvati ta nostalgija, pogotovo ovdje, zna, evo, sad je bilo 2 mjeseca, je bila kiša, ono, nema puno ljudi i tako, to mi je to. Nostalgija je nevjerovatna kategorija, različiti ljudi su mi opisivali na različite načine. Sale Đorđević je, na primjer, rekao da je u vreme kad je počeo da igra kao igrač van Srbije, njemu u sred noći mirisala bela vešalica. Andrija, kako osjećaš nostalgiju? Ja nisam imao te... Nostalgični ispad? Nostalgični ispad, tako je, ali... Meni je lepo ovdje u Italiji. Ovo mi je treća sezona da sam u Italiji. Trudim se da iskoristim svaki trenutak i da upoznam što bolje Italijane, Italiju kao zemlju, njihovu kulturu, tradiciju. Meni smatram da je ovaj period života, dokle god igram, dobar i sa te strane, jer imam priliku da vidim kako drugi žive, kako žive druge nacije. Ima li nostalgije za Novim Sadom? Dobro, davno sam ja otišao iz Novog Sada. Meni više hvata nostalgije za Beogradom. Mislim, sad nije toliko strašno što s obzirom sam ovdje sa porodicom i stvarno mi proleti vreme kad sam tu prve godine kad smo bili, nisam imao dete i u ovom manjem mjestu, pritom sam došao iz Beograda gdje sam bukvalno to neko detinjstvo, taj neki pubertet i da taj malo odrastanje proveo i način života koji se vodi u Beogradu je potpuno različit u odnosu na ovo i kad sam došao sigurno da je bilo dosta, mogu slobodno kažem, dosadno, pogotovo taj period, kao manda što sad ima 2 mjeseca da pada kiša, da ne može ništa da se radi, ne može nigde da se ide, nije kao Beograd, da ima mnogo dešavanja, ima svašta da se radi, a za jednog mladog čoveka koji je navikao da živi na taj način je sigurno teško prihvatiti, ali u suštini sad kad sam sa porodicom, mnogo mi je lepše, čak mi je mnogo lepše kad sam ovde nego kad sam u Beogradu, s obzirom da sa malim detetom je lakše izaći odmah tu ispred u park, bliže sve što se dešava u gradu, bliže je, brže se završava i lakše živeti, lakše, lepše. Filipe, kako izgleda nostalgija iz tvojeg ugla? A meni nostalgija dođe kad odemo 5 dana u Beograd pa treba se vratimo ovde. Meni već je nostalgija za ovim životom ovde, nekad sam prijemi. Šalim se, Beograd je rodni grad i tamo sam proveo sigurno najlepše dane i provodim i dan danas najlepše dane svog života, ali nekako smo se lepo snašli ovde, ne samo ja, nego svi zajedno ovako, sigurno da ništa ne bi bilo isto da nismo svi zajedno na okupu, kao što nas danas vidite, plus porodica, plus deca, tako da
zavisno je velika privilegija živjeti ovdje, inako meni je makar to bilo jako lako snaći se ovdje i privići se, ući u ovaj njihov ritam. Praktično mi dođe malo onako strano kad se vratim u Beograd, kada dođete u one zadimljene kafane, jedete, možete jedete kad god hoćete ovdje, sve ima neki red i poštuje se neko vaše vreme tamo. Znate i sami, zovu vas svi 24 sata, vuku vas za rukama, ovdje zaista toga nema i ne postoji. Postoje neke, da kažemo, onaj raspored koji se poštuje i naše vreme je samo naše i niko nema prava da ga narušava. Kad smo se dogovarali za ovu emisiju, vrlo eksplicitno si mi rekao kako je jako teško organizovati vreme u Beogradu i da moraš da znaš tačno koliko nam sati treba, a ako mi treba više vremena, onda da dođem u Reku. Došla sam, hvala vam na izdvojenom vremenu ovdje, bilo mi je veliko zadovoljstvo i mislim da, pošto vas novinari često pitaju šta je zapravo tajna tog timskog uspeha, da li je to što ste stasavali zajedno, odrastali u klubu, znači, mislim, imam utisak da ne treba tražiti eksplicitan odgovor, da se sve videlo kroz vašu priču danas. Bili ste divni domaćini i doživjela sam ovaj deo Italije na potpuno poseban način, jer sam za vodiče imala takvu četvorku kao što ste vi. Hvala. Nadam se da se vidimo i u Beogradu. Definitivno. E što valim što vas vidim, ponovo moram da kažem, ostavili ste takav utisak i na ekipu i na mene u Italiji, pa dakle dobrodošli u Srbiju. Ovo je samo 20 minuta pre nego što morate da budete gore i pripremljene za tu prijateljsku utakmicu u okviru turneje gde vas ljudi sreće imaju prilike da se upoznaju s vama. Danas je prvi dan u Novom Sadu. Kako protiču pripreme? Pa dobro, ne možemo još da kažemo ništa o priprema, tek smo krenuli. Jutro si bio neki trening na Košutnjaku. Danas će biti, kao što ste rekli, pod navodnicima prijateljska, zavisnosti od rezultata, verovatno. Jel vas ponese ta prijateljska nekad pa bude žestoka? Pa ne uvek, ali desi se često. Vidjet ćemo na što će to da liči večeras, ali s obzirom da svi dolazimo sa nekih, da kažemo, polupriprema, odmora i tako dalje, možda još nismo spremni za prave okršaje, malo žustrije, tako da mislim da će to biti u skladu sa gradom u kojem smo malo onako polako, na tenane. Lagano? Da, lagano. Ova turneja ima humanitarni cilj, tako da je to dodatno, da kažemo, verovatno motivacija, zato što skupljate novac u plemenite svrhe. Ne, jeste. Pa, mislim, sigurno je lepo svaki put kad nešto humanitarno radite. Svaki čovjek se osjeća prijatnije kad pomogne nekom i kad bilo šta uradi da drugoj osobi na bilo koji način pomogne. E sad, gledajući materijal koji smo snimili tamo u Italiji, pomislila sam, jao, gledajući će da pomisli njima, je to tako lepo i lagano sve u životu. A zapravo, kad se stvari postave, sport je doneo mnogo u vaše živote, ali nekako je natrao vas u neku vrstu discipline i u nešto što jeste moranje, pa nekad i kad ti se ne radi. Naprimer, pronađoh podatke kako Gojko je bio tu neko koji je vodio računa o tome kako izgleda kad imaš 16 godina i dođeš u Beograd i malo poludiš u postpubertetskim danima. Dobro, da, on je baš bio stari 2 godine. Nije šalim se, nego sigurno da smo značili jedan drugom kad smo došli u Beograd. Nije bilo sigurno lako preći, izaći iz kući i otići živjeti u Beogradu, pogotovo u Beogradu. Bez ičega. Mi smo otišli tamo i počeli da živimo. Hvala Bogu, imali smo taj ugovor u Partizanu, imali smo od čega da živimo, ali... Imali ste i cimera? Da, imali smo, da. Nikola je bio s nama. Mi ono stvorili smo prvu godinu ili dve zajedno živjeli. Stvarno, nama je bilo super. Ja nisam osjetio uopšte nekakav pritisak. Meni je bilo super. 17 godina odvojeno od roditelja, to je bilo stvarno divno. Hvala Bogu, pa sam imao starijeg brata, pa je mogu malo da me u nekim trenucima smiri, da kažem. Pa da, u nekim tim ispovednim intervjuima braće ima Gojkov prilično kukanje na temu. U nekim godinama je potpuno poludeo. Šta je to značilo? Ma dobro, to su vjerojatno bilo nekde u šali nešto izgovorio. Ali dobro, mislim, ja sam bio mlađi i normalno, uvijek sam bio malo
aktivniji, da tako kažem, od njega, ali, ali imao i on svoje prilike, tako da, samo što se ja ne želim u intervjuima. Imali smo dovoljno prilike jedan drugog da se uzdržimo u stvarima koje ne treba se rade. A šta je to sve što vam uskrati sport? Pričali smo kad se završilo snimanje u Italiji, zapravo postoje dani kad čovjek nije spreman za borbu, kad nije, ima dana kad ste indisponirani, ne znam, kao u nekim drugim umetničkim profesijama, kad ti prosto nije da. Ni do čega, a ti si nečiji i moraš da radiš. Da, to ste malo prerekli. Nismo uvatili jedan dan slobodan u Italiji koji je stvarno bio lep dan i imali smo gdje da odemo i šta da radimo. Nije lako. Dva po dnevna trenirati, svaki dan biti pod pritiskom, ceo dan biti umoran, pošto sad posle svakog treninga mi je potreban odmor, jer se mi stvarno isprazimo u svakom treningu. Posle toga još nema ljudi baš razumevanja da nekad mora čovjek i da padne u igri, da uvek oni što očekuju od nas, što potpisivaju s nama ugovor, očekuju od nas samo najbolje partije i da uvek budemo na samom vrhu. Tako da, to je neki pritisak koji nosi naš život, tako da u suštini nije težak, ali nije ni lagan. Imaš jedna divna priča Andrijina koju sam pronašla, ali nekako je ona stidljivo preminula i bila je direktno obraćanje deci koji imaju problema sa astmom. I to je bila direktna preporuka zapravo bavljenje sportom i rešenje za mnoge probleme, pa i sam u takvoj situaciji kao klinac, jel? Ja jesam. Imao sam problema. Asmatičar sam i imao sam kao klinac, dosta problema. I češće napade asmatičarski, tako da... I jeste preporuka da budu djeca što više u, kažem, vlažnoj sredini. A i uopšte plivanje i vaterpolo su sjajni sportovi jer proširuju kapacitet pluća svakog deteta i zaista ima mnogo razloga zašto djeca treba počnu da se bave sportom prije svega, uvijek kažem bilo kojim sportom, a onda vodeni sportovi su sjajni za razvoj svakog djeteta. I prvi taj odlazak na bazen je nešto što se zaista pamti. Tako da, roditelji uvijek treba svako djete da odvedu na bazen. Neko će možda ostati sat vremena, neko kao mi, 20 godina, ali treba da dođu u dodir s vodom da vide kako to izgleda i meni je pomoglo prvo da tim mlađim u tom uzrastu da lakše prebolim te asmatičarske krize, a kasnije mi je to ostala i profesija, postalo zanimanje. Mnogo znači klincima kad im to kaže neko ko je idol? Nadam se da je tako. Nadam se da je tako i dalje. Meni je značilo kad sam ja bio klinac, kad bi čuo tako nešto od nekog vrhunskog sportiste, meni je značilo. Nije lako preuzeti na sebe ulogu idola. Evo, gledam, Filipe, mnogi intervjuje gde stalno nabrajaju koliko puta proglašen za najboljeg na svetu, šta sve to nosi. A s druge strane, kad bi čovjek rekao, dobro je, normalno je da čovjek kad mu je žena u porodilištu ide negde s drugovima da mu cepaju majicu. A kad si vrhunski vaterpolista, onda igraš protiv Mađara i... Dobro, nismo mogli da se cepao majice jer smo bili u vodi, bili smo goli, ali jedno smo mogli da se pocepamo kapice Mađarima. Nažalost, to prvenstvo ostalo malo nekom ružnom sećanju zbog rezultata, ali ne i zbog, da kažem, eto, samog mog ličnog utiska, jer to su neke emocije što stvarno preovladavaju, da kažemo, da ne kažem smrtnike, ali da kažemo ljude koji imaju prilike da dožive ovoliku količinu, da kažemo, ljubavi, jer ne možete iskreno da, ja iskreno nisam mogao da pomislim bolje mesto i bolje društvo da proslavim rođenje svog deteta nego svoje saigrače i to bukvalno na samoj utakmici, na otvaranju svetskog prvenstva. Otvorili smo kako treba, pobjeda je bila tu. Mađarima nešto u trenutku nije bilo jasno, ali kažem, eto, moja iskrena emocija je da proslavim rođenje svog prvenca nisu mogli biti veći jer sam proslavio u pravom, da kažem, u najboljem društvu i sa najboljim osobama. I ne mogu kažem da bi, da ne bi ništa menio za to, naravno da bih volao da sam bio tu i ugledao možda i suprugu i dete. Ali da sam bio tu da im se nađem, da kažemo, i pre, bukvalno, porođaja, ali kao što ste rekli, sport i profesionalizam je surov, ponekad jednostavno morate
zarad nečeg višeg dobrog ili nečeg višeg dobrog da se odreknete tih nekih, da kažemo, stvari koje jednostavno drugim ljudima je praktično svakodnevnica. Mando, kakva su odricanja bila kad si sa 16 godina, videla sam neki intervju koji je davao tvoj tata, o priču zapravo o tome kako je izgledalo kad ti prešao za Beograd i kad ti počeo sa 16 godina da živiš samostalno ovde? Velika promjena stvarno i veliko odricanje. Sa 16 godina kad sam došao iz jednog malog kotara u veliki Beograd. Gde si se smestio? Koji je prvi deo Beograda? Mogu ja ukratko da vam ispričam samo, pošto kako je to bilo. Ja sam s 15 godina prvo bio došao na probu u Partizanu 3 dana, na svoju inicijativu sam. I s mamom, ja i mama smo bili zajedno u hotelu mlado smješteni i ja sam onda išao pješke, pitao, dobar dan, ja sam taj, da li ja mogu da treniram s vama, meni bi bila čast. Oni su mi rekli, može, izvoli, ja sam tako odradio 3-4 treninga. S njima vratio se, oni nisu, tad su mi nudili uslove, ja nisam bio tad zadovoljen, ja sam onda ostao još godinu dana i sa 16 godina se upravo desio taj korak veliki u mom životu i svakog dana stvarno vidim koliko sam dobru stvar napravio tim odlaskom i koliko je to uticalo i na moj život i razvoj mene kao čovjeka, kao sportiste. Afirmisao sam se stvarno u Beogradu. Bilo je stvarno jako teško, pogotovo kad je bio taj cimanje, hoću li da igram za Crnu Goru, hoću li igram za Srbiju, veliki je bio pritisak, meni se svašta motalo po glavi. Ja sam u Beogradu, čujem se sa roditeljima preko telefona, zovu, brinu, ja sam jedinac, mama brine, mislim. Ali eto, stvarno, oni su sad svi srećni i ponosni na mene, ja sam isto srećan zbog toga i evo, sve ovo lijepim putem ide. Mislim da će mama biti dodatno srećna kad bude videla u kakvom ste okruženju u Proreku i da toliko veruju u vas da vam daju svoj podmladak da ih pričuvate. Ono Maša i Medved, da se vratimo na to. Mnogo vam hvala, bilo je veliko zadovoljstvo razgovarati s vama. Nadam se da ćemo imati priliku i posle utakmice, ako ne bude previše žestoko, to prijateljsko se pretvorilo u ko pobedi. Samo izvolite. Pratit će vas kamera. Hvala. Zahvaljujem se pre svega na novosadskoj publici, na divnoj podršci, na tome što su došli na nas da zaista pozdrave prave šampione i da negujemo te vrednosti. Filipe, čitala sam jedan intervju koji je dala tvoja mama i u kome je govorila kako je uspela da vaspita nekog koji je višestruki svetski prvak. Da si u jednom trenutku skoro poklekao u toj priči da li će biti vaterpolo ili će biti košarka. Jesam, ali u tim trenucima je otac nastupio i dao mi zaista punu i pravu podršku gde sam zaista imao sam poteškoće, hteo sam, nisam znao, jednostavno bilo mi je sve teško, bilo mi je sve komplikovano, ali kad vas očeva ruka praktično digne, onda dobijete pravu snagu i pravi motiv i najveću želju da postanete baš kao što je to on bio. Mama Gospova kaže kako ona ima jednu prijateljicu koja te prati od detinjstva i da su njih dve najčešće bile na tribinama. One su i bile i bit će, siguran sam, do kraja karijere. Seka i moja majka su, da kažemo, dva najvatrenija navijača moje porodice. Zaista sam ponosan, bez obzira što Seka je Gospovina prijateljica, ali mi je zaista smatramo kao člana porodice i jednostavno, kažem, eto, volo bi da zajedno sa njima na tribinama i završim karijernu jednu dana. Ovo je lep način da sva četvorica završite emisiju, a to je zapravo kao ono kad ljudi dobiju Oscar i veliku nagradu, uvek ste zahvalili nekom koji ih je najviše podržao. Pa evo, lepo si počeo mamom, porodicom, naravno suprugom, jel? Pa ja bih se zahvalio čoveku koji danas nije sa nama, ali mi je sigurno bio verna pratilja svih ovih, da kažemo, godina, onog početka koji je, kao što ste napomenuli, bio težak i kada je trebao neko ko će me pratiti iz škole i do škole, to je moj
deda, tako da njemu veliku zahvalnost dugujem i da kažemo ta njegova zvezda će mu uvek pratiti celog života, pre svega i karijera. Tako lepo. Andrej je pominjao o tome kako će mu zapravo celog života nedostajati to što njegov tata nije prisustvovao na najvećim uspjesima. Da, sigurno. Ovako, što je žal veliko zbog toga i... Ali, verujem da bi bio ponosan i srećan i sigurno da mi je zbog toga krivo uvijek. Mnogo puta na to pomislim, ali ono sada tako, nekako je moja karijera. Ja sam seniorske vode uplovio otprilike negdje dok je on još bio sa nama. Kasnije, ovi najveći uspjesi, svi uključujući reprezentativne uspjese, on ih nije vidio i do toga mi uvijek jeste krivo, ali tako je. Kao što Filip rekao, porodica uvijek najveća podrška, tako je meni bila od početaka. Bilo je i trenutaka kad je bilo teško, kad možda svi smo možda popuštali u školi zbog treninga, zbog waterpola. Nekad roditelji nisu bili najzadovoljniji zbog svih tih izostanaka, treninga, odlazaka na pripreme. Ali su oni uvijek, u suštini, oni su uvijek najveća podrška. Kao i danas, kao danas moja supruga i vjerujem već Đurđa, a bit će uskoro i drugo djete, tako da će oni vjerujem ispratiti ovaj moj drugi dio karijere s mojim velikim zadovoljstvom, da će biti još, imam već, dakle, dosta navijača porodici, ali bit će ih još više. Raste podmladak, nek je sa srećom. Da. Čuh nekog komšiju koji je sad rekao, ej Duško, se sjećaš kad si na trening dolazio s bratom biciklom? Bajsom, i to su navijači. Da, pa dobro, ja sam ovdje proveo 17 godina svog života, od toga 10 godina sam trenirao vaterpolo svaki dan na bazenu ovdje i stvarno sam išao biciklom, neki period sam išao stvarno biciklom non stop, pošto nije bilo autobusa, bilo su sankcije, nije bilo autobusa, pa nije bio lakši način da se preveze. Sigurno mi znači da vidim neku, da go poznam po lice. Hvalile su se komšije sa strane da te znaju od malena. Ko su Gojku i tebi bile najveća podrška, roditelji? Dobro, naravno roditelji, da. Oni su najviše i patili zbog samog waterpola, tu je bila i škola, bila su putovanja koji su morali da se ispoštuju, a nije bilo tada, stvarno nije bilo sredstava da se sve ispoštuje, postoje su ekskurzije, turniri, sve to bilo jako, ja bilo jako teško ispratiti, zahvalan sam njima na podrši i na svemu što su žrtvovali da bi mi došli do ovoga što smo uradili. Manda će svoju zahvalnost pokazati tako što će pomoći ocu onom brodicom da plovi ovog leta, jel da? Kad se završi olimpijske igre, idem ja na odmor dolje u Crnu Goru, malo vožnja brodom, lagano i uživanje u hladovini, što da kažem. Za svu četvoricu važi, evo gasi se svetla, kraj za danas, sutra počinje novo. Ako ova emisija ima podnaslov kao sav normalan svet, ja ne mogu da zamislim momke koji bi mogli da za sebe kažu da žive kao sav normalan svet, a stvarno su vrhunski u svom sportu. Hvala, velika mi je čast što smo se družili malo u Italiji, malo u Srbiji. Hvala.